Kaži. A? Veruj mi, sve će bude okej. Mnogo na me. Bravo, svaka čast. Nisam te, a mene je. Ovo šta je primetio da sam ja rasturač ekipa i onda je htio da mi se sveti tako. Ne moj to u kameru da pričaš me. Otvori se, otvori se. Visoko rastinje, zajebite! Crveno gorilo do dve! Veliko! Ne minje i nenormalne. Ajde, ajde, tepaj.
sad ga upali polako, ali skroz no, pod pali, podmali ga, tak, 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 tako je. Tako je, to! Odličan! Samo polako. Dobro je, polako. Tako je, skroz to, odličan. Dobar. Polako odmori. Tu si dobro izašla, svaka čast. Pošla si tu gde je najgore, ali svaka čast. Dobar, dobar! Idem, idem, sedi Johane! Za malo da ostaneš! Hajde, bodete ovo! Tako je!
Johane. Cepaj. Mali gas, tako je. O. Dobro je toliko mali. Ej, stari. Rimlock. Otišu ti rimlock. Tako. Dobro, ima se. Četiri. Tako je. Minja, tu ako može, tamo pa u levo. Je, tamo smo negde išli, trem je tu negde. Eno ga, u stvari. Ma požar je još iza. Je, vidite gde je sve izgorelo? Kažu da je cela suva gorela. Tako izgleda. Sad se bar vidi kamenje. I lakše je za vožnju. Ajde, blizu smo! To su one stene što smo videli, znaš? Evo ga selo. Javi
hteo da zabeležim ovo. Idemo trem! Epa i trem je osvojen. Idemo trem! Pogledaj tamo Sokolov greben. Đole iza. Pogledaj ga. Idemo trem! Minja, parkiraj motor na stup. Idemo trem! I upaljena. Yes. Ovde je bilo lakše. A ne znam ja. Čekaj, ne znam ni ja. Paj, lagano je, odlično. Pazi Minja! Ajde, Jole! Znam, nema veze. Ajde! Desno, levo!